naručila je rum. Ne. Viski. Nije. Viski naručuju Skorojevići. Naručila je rum i popila na eks. Ja sam onda... A šta sam ja pio? Rum. Ja popio viski. Ne, nisam ja pio viski, ja sam pio... Kako ne mogu setiti šta sam ja pio? Daj još jedan. Odmah. Kad pijem sporo, nema efekta. Kako se uzme? Zavisi šta hoćete da postignete. Kad pijem, hoću da se napijem. Onda ste na dobrom putu. Nemoj da mi persiraš. Okej. Dobro izgledaš. Izgled vara. Radi ovaj jukebox? Radi. A znaš zašto dobro izgleda? Zato što pijem na eks. Sipem još jednu. Odmah? Puno. Jesi staromodan? Nemam pojma. Ali svašta sam se nagledao. Šta sam ja sve video. Ali o svemu ćutim. Sve je u iskustvu i načinu života. Sve. Jeste. Ma ja gledam svoje posle i pomalo pijuckam. Ali ponekad u pamćenju imam crne rupe. Poljubiš me u dupe. Ma daj. Daću ti 100 maraka. Pa dobro, ako je za lovu, onda može. A ne, prvo pare. Tako. A sada mogu da pređem na votku. Vi Edipovci ste divna stvorenja. Pa jest. Što je toplo ovde. Mnogo toplo. Mislim, baš je toplo.